Hala 1 Beogradskog sajma. Sa mnom je sada, kako on kaže, game designer u Dandy Red studiju, gospodin Miloš Dikić. Miloš Dikić je inače sa fakulteta primijenjenih umjetnosti, ti da. Si to studirao si tamo, podsjeti me šta, unutrašnju arhitekturu. Unutrašnju arhitekturu, da. Da. Je, to je odvojen smer. Pa tako nešto, ima unutrašnja arhitektura, dizajn interijera, dizajn namještaja. Evo, to u suštini to, jel? Da, svakako možemo da gradimo do prvog sprata. Da, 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 da. I onda si nakon toga bio, kažeš, na SAI institutu gdje si radio za gaming da, i animaciju. Da, to je gaming i animacija na SAI institutu. Da, i to si znači, u tom trenutku si ti već uveliko bio u nekom game developmentu ili je to nešto što da, došlo da, posto? Da, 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 da. Koliko dugo si ti u tom? Pa, to počinje na čudan način, bez da si svestan da je to počelo. Baš eto, na primjer, sad kad vraćam film, mi smo igrali kao kad smo bili mlađi Heroje Trojku, ne znam da li si upoznat. Evo, spominjali su ih već neki drugi ovih dana, da? I Heroje Trojka sa sobom imaju map editor. Da. I naravno, rešiš da praviš kako mogu ja to bolje, I onda kreneš polako da se igraš sa tim i onda kao, pa ja bi da dodam i da ima neki quest, pa onda googlaš, pa i dobiješ neki mali svoj projekat. I onda sam ponosan na to i kao voleo bi da ideš dalje, ali iskreno, ko što rekao, ti kad igraš igre još kao mali, to počinješ od Tetrisa, ja sad kad vratim film, ako se sjećaš onih kako mali, da ne? Jeste, to je tako počelo, onda tata kupio prvi kompjuter i onda si nekako uvukao Doom tu. Uvukao? Pa jeste. To uvukao si, da priznaj. I onda tu kreće Doom, pa je bio Aladdin, pa posle je došla Sega, pa onda Sega, pa PlayStation 1, znači to je bio Sonic, pa onda polako ozbiljnije Resident Evil, Dino Crisis, i posle The Rest is History, i onda sama ta ljubav, jednostavno, kad si u stanju da provedeš 10 sati radeći nešto i ono da legneš sa osmehom, to je to. Ja gledam, prijatelji se traže šta će da rade, a ja im uvijek kažem, ako možeš da radiš nešto toliko dugo i da se smeješ posle, znači to je, imaš ljubav prema toj struci. E sad, kod nas toga, to jest i u svetu, edukacija o igrama i proizvodnji igara do skoro nije postojala. I onda se to kopalo po forumima od reči do reči, kako ti misliš da to treba. I to isto zanimljivo, ako pogledaš stare igre, kako su pravljene, sve su pravljene na različit način. Niko od njih nije imao šablon ili ti, što mi to danas zovemo, industrijski standard. Svako je se snalazio, štedeo piksele i muziku na ovaj ili na onaj način, zato što nije postojao industrijski standard za tako nešto, i tako smo i mi krenuli. Mi smo zapravo, nismo imali predstavu šta radimo, zato nam je projekat i trajao 4 godine, zato što nismo imali najmanju predstavu šta radimo. To je krenulo preko tutoriala. Zapravo, ja sam na parčetu, ideja o našoj igri se rodila tako što je mene supruga isterala sa kompjutera i ja sam završio tu knjigu i onda sam seo da igram Vičera. Koju knjigu? Pa napisao sam tako jednu knjigu o mračnoj fantaziji. Aha. I mene supruga isterala sa kompjutera i ja šta ću, sednem na, upalim Vičera na PlayStationu. Aj, strate s kompa, a ti na kom? Pa šta će? I vidim Witcher igra Gwent. I ja pomislim, baš bi super bilo da moji karakteri u mojoj knjizi isto imaju neku svoju igru. I sad, meni je cilj bio da napravim nešto originalno. I gledam sve igre, cilj je da uništiš neprijatelja. Ja rekao, šta je suprotno od toga? Da skupiš poene. I koju ja igru poznajem da ti skupljaš poene preko tablić. Tablić? Tablić. Jel tako, jesi igrao tablić? Kako da ne? I u tabliću imaš da skupljaš poene, jel da, tako? Da, sve se sabira. Jest.
I ja rekao, zamisli šta je bilo kad bi u tablicu stavio magične karte. Kad bi stavio zmajeve, vitezove, demone, anđele. Ove, tu bi već moglo nešto da se... I onda ja lepo popišem i rekao, a zamisli sad da oni imaju neke sposobnosti. I onda dodaš tu i onda tu više nema veze sa tablićem, to je već evoluiralo u tako drugu. I tu se rodila ideja i koncept tek tako. I ja to ispisao na papirićima, ovaj najbolji prijatelj mi je programer. I ja rekao, Nes, možeš li ti ovo da programiraš? I on, ma mogu. Što je nažalost njegov uvek stalni odgovor, ma može to, koliko teško može da bude, je bio... Dobro, nažalost i na sreću, jel? Pa, gore dole, da je na sreću uspeli bi iz prve, ali... Dobro. Dobro, ali on ima taj proaktivni stav, bez obzira na to. To je ono što je nas spasno, taj stav, koliko teško nešto, ma može, ajde. I ja krenuo da pravim modele, on je krenuo da programira to, naravno, omanuli smo, ovi treći, drugi krenuo da crta, malo smo mi to sklepali, to je ličilo na nešto, ali ne funkcionalno, onda smo to u kantu i ajde opet, i opet u kantu i ajde opet, i sad smo koliko toliko usavršili, evo ga treći dan, I ljudi nas iznenađujuće hvale, što je nama jako čudno. Mnogo je lakše primiti kritiku nego hvalu. Treći dan u smislu, sad ste treći dan na sajmu, da. A vi taj Olden Card Game, kako se inače igra zove, mislim da nismo u programu ni jednom izgovorili. Znači, Olden Card Game je na... Vi imate nezavisan štand Dandy Red ovde u skali 1. I ljudi su vam prilazili poslednja tri dana. Znaš što me interesuje? Šta bih vam najviše rekli u vezi sa igrom? Šta je, the most common denominator? Da je veoma, veoma originalna, zato što cilj nije da uništiš protivnika, nego da sakupiš poene, što postoje igre, nismo sad mi izmislili toplu vodu, ali poene sakupljaš iz sobstvenih bića i cilj je da gradiš tablu i to i neprijatelj radi i da onda ti sakupljaš poene iz svojih bića. E sad, tu je dilema uvek zato što to i neprijatelj pokušava da uradi i onda treba da ga zaustaviš nekako. I onda se svaki potez ti pitaš da li želiš da sabotiraš neprijatelja, da li želiš da gradiš tablu ili da li želiš da skupljaš pobjedničke poene iz svojih bića. I to je onako grub koncept. Ima se tu naravno finesa i cakica, ali onako all in all, to je... glavni koncept igre i svi su bili, glavna hvala nam je bila to da je veoma originalno i da nisu da zapravo, glavna hvala nam je bila što smo mi ko što rekao, igram igre ceo život i stvarno sam prisustvovao rađanju ove industrije i njenom podizanju i dokle je stigla i ja se sećam vremena kada su igre zapravo bile da kupiš igru i dobiješ sve što igra ima da ponudi. Danas igre prave sa... Danas više ne dobijaš to. Danas kupiš delić igle, a ostale deliće moraš da kupiš. Dobro, to ne govorim očito o svim igrama, ali ako je žanr ovaj u pitanju, tu imaš neku zamerku, ali tako? Uvuko se, boga mi, svuda. Da, da, da. Sada. Ali on je pretežno u karteškim igrama. Aha. I nama je bio cilj da ti lepo kupiš celu igru i da dobiješ sve. Mm-hmm. I glavna hvala nam je bila što mi nemamo kreiranje deka ili ti špila, već dobiješ sve. I glavni i igrač ne mora da kreira ovaj špil, nego sve što treba je samo da stisne play da igra. I cakle je u tome što oba igrača dele jedan špil i imaju jednaku sreću i jednaku nesreću. I tu nema, ti si kupio jače karte ili loše sam sklopio ili nisam imao dovoljno karata, ne. Dobiješ glavni dek i oba igrača dele isti dek. Tako da to nam je bila glavna začkoljica i mnogo mi je bilo zanimljivo kad god objašnjam ljudima, oni... Znaš, a ne praviš svoj dek, rekao, da, dobiješ... Moguće je i drugačije, kao jeste. Da.
Tako da to mi je baš bilo zanimljivo da primetim i to nam je bila glavna hvala, jer nisu navikli ljudi. Koji god igru sa kartama da ti započneš, ti prvo moraš da ispitaš sve karte, da vidiš šta ćeš da kupiš, da pogledaš šta, koji špilovi su popularni za igru i tek onda ti zapravo kreneš da pokušaš da praviš svoj dek da bi shvatio da ne možeš i da je najbolje da iskopiraš šta je, koja meta je trenutno popularna. E, ovdje nema toga, ovdje lepo dobiješ špil i ovaj, oba igrača imaju samo, tako reći, ravnopravne šanse u tako tome. Je. Da, znači, da. Resurs je uvek 100%, da. Znači ne postoji tiraž izvan tog špila, da. A oba igrače imaju prisustvo, imaju pristup istom tom tiražu. Da, baš tako. Tako da u tom smislu, ali dobro, znači čim su vam to rekli, znači da ste vjerojatno uspjeli u onome što ste inicijalno želeli, ti si meni rekao da imaš da li lični pa i profesionalni problem s time kako se deck building radi danas, odnosno ne kako se deck building radi, nego taj savremene tendencije deck buildinga i potreba da se stalno stvari malo po malo kupuju, dokupljuju. Mikroekonomija unutar igara koja se u mnogim naslovima svodi upravo na kupovine na koje si neretko i prinuđen. I tvoj stav prema tome je da je to prilika koja je zlopotrebljena, ekonomija koja je zlopotrebljena i vi ovime predlažete neki drugi pristup, je li tako? Pa jeste, jako često kažu budi promjena koju želiš da vidiš, mm-hmm. i to je bio stav koji je nas gurao da idemo dalje. To što si spomenuo, gde nastaje tu problem, veoma često kad imam diskusiju sa ljudima o tome, oni kažu, na primjer, pa kao, kupiš, šta kažeš za skinove? Okej, ja sam protiv i toga, ja mislim da skinove ne treba da kupuješ, nego da ih zaradiš. Pre bilo ako uradiš neki super achievement. Otključaš skin. Otključaš skin i molim lepo. Da. To je merilo nečeg. I onda kad te neko vidi, sećam se u WoWu pre, to, ja sam bio strastveni igrač, ti kad vidiš da neko ima neki veliki tir, ti kreneš da trčiš za njim, ne možeš da se nagledaš njegovog skina, jer ti je to jedina prilika da vidiš taj skin uživo. I to je bila čast da ti vidiš to. I ako si hteo skin, molim lepo, zaradi ga. I ljudi kažu, ali mogu da razumem da neko prodaje skinove donekle i ti tu znaš šta kupuješ. Sviđa mi se ovo, to košta toliko, izvolite, molim lepo, hvala, doviđenja. I ti si došao, kupio si ono što si hteo. Da. U kartamskim igrama je to veoma, veoma, po meni, podlo maskirano. Ti ne vidiš šta kupuješ, ti kupuješ boksove. Tako je, kutije ili špilove u kojima ne vidiš šta se nalazi. Ti se tu doslovno kockaš, ulažeš da dobiješ nešto što ne znaš ni sam šta je i nadaš se da ćeš imati dovoljno sreće da dobiješ ono što ti treba. E sad, ne znam koliko si pratio, ali pre nekih, slagaću te, 3-4 godine EA Sports je bio na sudu zbog toga i oni su to pokušali da maskiraju kao Surprise Mechanics. Surprise Mechanics. Grozno. Grozno, znam. Ali bili su na sudu, bili su u Strasburu u tom trenutku ili su u UK-u, jer oni u UK-u i dalje ništa nisu regulirali. United Kingdom, mislim da je bila Znači tamo traje frka sve vreme. Da. Jer i dalje u Engleskoj to nije rešeno, koliko ja znam. I dalje tipa vlada ima poteškoća da donese ne odluke, ali da tera proces dalje. Zato što kad je zakon u pitanju, to mora da bude doslovno bez rupa i veoma konkretno. Da. I zato su oni pucali na surprise mechanic ili ti mehanika iznenađenja. I onda su čak se bili hrabri da uzmu za poređenje Kinder jaja. Jeste, da. I sličice koje se skupljaju za albume. Kesicama, da. A ti barem na kraju dana dobiješ fizičku stvar.
ti kesice kad kupiš sličica, ne znaš šta su, ali dobiješ njihovu fizičku vrijednost. Materijal je neki tu uložen, jel tako? Jeste, da. I na kraju dana, u najgorem slučaju, možeš da odeš i da se menjaš. Tako je. Možeš to da prodaš. Ja skuplje Digimone kad sam bio mali i boga mi, taj album vredi sad. I ja mogu to da prodam. Popunjen album? Da. Nego kako? Nego kako? tako da ti to možeš da uradi. Dok je ovo digitalna vrednost, ajde što je digitalno. Nego ti ne daju ni da se menjaš. Tako da ti bukvalno, sad su oni dali, ti to možeš da rastaviš, pa da ono što si dobio, da malo uložiš u nešto drugo, ali na kraju dana, da se mi ne lažemo, to je potpuno bezvredno. I opet ljudi kažu, pa dobro, tebe niko ne tera da to radiš. To su onda imaš slučajeve, isto kad spomenu smo Engleze, bila je porodica čiji je, ja mislim, sin, da ne grešim dušu, ili dete im je potrošilo $40,000. Da. Ti je otišao do prodavnice, šta već, izvukao brat karticu i... Spržio je. Sprži, dok se ne usija. I nama je to smešno, njima nije bilo smešno, verujem. Ali tu đavo ne ošalo. Druga stvar je što ti malo i vređa inteligenciju da se oni prave ludi. Iscurele su mnogi sastanci gde ti vidiš gde direktori i menadžment ima sastanak, gde oni veoma, veoma svesno govore, i to je isto bila tarapana na internetu, kada je iscurelo da oni zapravo imaju naziv za ljude koji kupuju mikrotransakcije. Oni veoma svesno kažu, nama ne trebaju ljudi koji će da kupe $5, $10, $20. Nama trebaju ljudi koji će da kupe koji će potrošiti 1,000, 2,000, $5,000 na to. Tokom lifetime-a njihovog ljudi, jeste, da. Kao ovi što prodaju alkohol, isto kažu, nama ne trebaju ljudi koji će ponekad da piju pivo. Nama trebaju alkoholičari. Pa jel, znaš epizodu South Parka koja se zove Freemium Isn't Free? Znam, je veoma dobro. Isto. A kako su ga uboli, ja njima skidam kapu. A znaš šta je najjača fora? Ne znam da to znaš. Na Casual Connectu 2014. godine, ne znam da li sam slučajno bio. Nisam bio, ali... Nema veze, ništa nisam propustio. U stvari, propustio si moment kad je Mirko Topalski, tadašnji direktor Apex Entertainmenta, pustio taj klip na svom keynote govoru. Ja bi to u školama učio. Znači, oni imaju tu jednu rečenicu, freemium means free, but not really. Da. E, tako da je, kad ti vidiš taj sastanak, on veoma... besramno, bez pardona, bez filtera kaže, doslovno, nama ne trebaju ljudi koji, nama trebaju ljudi koji će da potroše 1,000 to 10,000. I mi, i to vam se zovu whales, ili da. Ti kitovi. Da. Znači, oni vređaju svoje najbolje mušterije tako što ih etiketiraju kitovima. Zato što su toliko veliki. I onda, sećam se, prezentacija ta koju je on davao marketing timu se zvala Let's go whale hunting. Ajde da idemo u kitolov. Ili ti da lovimo... Pa mislim debile, to onaj koji je spreman da stvarno da do 10,000 na... Loot boxove u principu. Ja stvarno ne znam kako... Na surprise mechanics boxove. Na iznenađujuću mehaniku, da. Kutije iznenađenja, da. Jeste. Tako da... ajde što zreo čovek. Zaradio si taj novac, pa ruku na srce, da. Na tebi je da uradiš da. Šta želiš sa tim novcem. Ali to su uklo među dečije igre. Da. I tu po meni nastaje ozbiljan problem. Mislim, možda ne dečije igre, ali igre koje deca najviše igraju. Ako govorimo recimo o FIFA, nedavno sam, ne znam, možda si ti video, pošto si dosta
ljut na ceo sistem i onda sigurno se to vide u nekom momentu. Neki klinac YouTuber je otvorio 300-tinak tih boksova i radio je unboxinge live i najzad kad je dobio Mesija, tu je onda ne znam nije kako slavio. A pritom je negde u nekom istraživanju, nekoj analizi istaknuto bilo da su u pitanju više hiljada dolara dok se nije došlo do Lionela Mesija u tvojoj PlayStation 5 igri. Ništa od toga nije slučajno. Da, da. Znači, oni imaju apsolutnu kontrolu i oni su ti koji daju, imaš 0,5% da izvučeš to. Da. I cilj mi je naravno da ovaj plaće da bi... I to je po meni emotivna ucena, da ti ne možeš da igraš igru do njenog punog potencijala dok ne potrošiš blago da bi... a to šta su dečije igre, dete će, po meni ne postoje, dete će da zgrabi što ono što ne sme, tako da se to uvuklo u sve igre, i u kartaške, i u... pa skoro je bre bilo, pokušali su u single player igri da ubace mikrotransakcije, da... A, to je jel to sa Dead Space-om bilo, sa trojkom? Joj, mislim da je bilo sa... Sa Kalisto protokolom. Aha, nije Dead Space. Ne, Lord of the Rings je, ja mislim, bio Shadow of War ili Shadow of Mordor. Da. A u Shadow of Mordor su pokušali da ubace nešto što single player igrava nije baš... Da dobijaš bonus na grind, da brže dobijaš XP i takve neke stvari. Okej, da. Čak sam čuo, isto iscurili intervju, da je onako end game, pošto uvijek se čovjek pita, pa dokle će to. da je endgame da plaćaš metkove. Da plaćaš metkove? Da. Sad je to smešno. Da. Pre 10 godina je bilo smešno da ti kupuješ digitalne karte. Da. Ali evo nas. Da. Tako da, koliko sam ja razumeo, endgame je da ti kupuješ šanžer usred partije, pucačine, kao Call of Duty ili šta već. Samo cap, eto ga šanžer, pa to je samo 5 centi, nije to ništa, ali... Igra velikih brojeva. Jeste. Mnogo njih pomisli na tako nešto, uradi to po nekoliko puta i to je već novac koji apsolutno nije zanemarljiv, tako? Tako je. Da. I sad imaju i dobre strane svega toga. Dobra strana je da postoje države koje su prepoznale opasnost mikrotransakcija i da je to zapravo čisto kockanje prerušeno kao gaming. Nismo mi ni zagrebli površinu toga, oni se doslovno koriste psihološke taktike, zvuka i boja koje mogu da utiču na kupca, to je skroz pričana. Da. Ali... Poenta je u tome da je konačno su ljudi malo više svesni problema i da su počeli ozbiljno da se bune i kada nastane problem mi uvek možemo da glasamo novčanikom i da udarimo tamo gde najviše boli i da ne igramo i da ne podržavamo tako nešto i indie studiji su krenuli da cvetaju. Evo, na primjer, Hollow Knight. Ne znam da si poznat sa tom igrom. Hollow Knight, naravno, da. To je platformer. Oni su napravili platformer koji ti imaš sad putanju i završiš ga. I te kad završiš igru, shvatiš da si završio svega 40%. Onda shvatiš da ima ceo svet koji nisi otkrio. I onda shvatiš da ima jedan DLC koji se nadodaje. Drugi DLC, treći DLC. Koji su developeri besplatno dali svojim igračima zato što su igrači bili oduševljeni njihovom igrom. Pa Blizzard, EA i ostala kompanija ni u ludilu ne bi tako nešto uradilo. I ljudi su naravno bili toliko oduševljeni time da su sledeći narednu igru koja izlazi Silksong u milionima već podržali. Tako da CD Projekt Red, Witcher, eto na velikom nivou da se dobije slika. Witcher nije imao mikrotransakcija, ali je imao DLC-eve. I oni su, sad ja ne znam koja je reč na našem, overdeliverovali. Dali su mnogo više nego što si platio.
I uradili su jedan DLC koji je bio besprekoran, drugi DLC koji isto tako bio besprekoran. I šta se onda desilo? Najavili su Cyberpunk i oni su samo od preordera otplatili ceo Cyberpunk. Znači, toliko su im ljudi bili zahvalni što su oni uradili jednu dobru igru, da su oni otplatili, znači pričamo o 400 plus miliona, da. Ovaj, a nisu ni počeli da prave Cyberpunk. Tako da, naše društvo, naš community gaming veoma ceni kad je neko fair. Veoma mogu da namirišu kada je prevara u pitanju i veoma su spremni da nagrade. Jer često, isto na sajmu sam primetio, ljudi dođu kao, ja kažem, nema mikrotransakcija, i oni kao, kako planirate da... Da skalirate, kao, da. Koji vam je biznis plan, kao. I ovaj kažem, pa šta je sa onim dobrim, kupiš proizvod, dobiješ proizvod. Ovaj, isto tako, velike kompanije vole da prodaju tu priču kao nije dovoljno. Pa WoW samo je u prvom danu zaradio pola milijarde od prodavanja svoje kopije. I sad ti dođi i reci meni da pola milijarde nije dovoljno. Ja dobro znam koliko je potrebno da se WoW napravi. Pa ti meni reci da pola milijarde nije dovoljno u prvom danu. Znači oni su posle još Pa sad ti meni reci da je njima potreban store u igrici, da prodavnica da imaju. Mm-hmm. To je meni već vređanje inteligencije. I isto bih volio da poručujem ljudima da ne kupuju tu priču da oni moraju, znaš, da imaju to država, to podržava developere ili šta već. To je tako jedna... I kako ste vi doskočili tome? Znači, sad taj Olden Card Game, ti si u stvari rekao, specifična mehanika u igri u suštini omogućuje, onemogućuje takve malverzacije, pre svega to nije vaša ideja. Međutim, tržište ipak se razvija izvan onoga kako ga vi zamišljate i kako biste ga vi želeli. Yes. Budući da se radi o premium igri, je li tako? Da. Dakle, plati pa se klati, jel? Da. Kako će plati pa se klati model da doskoči ekonomiji u kojoj je toliko već uobičajeno da se rade ove malverzacije, jel? Ne nužno malverzacije, ali drugačiji oblici, jel? Kako vi očekujete da odjekne vaša igra u momentu kada već to tržište bude prezasićeno drugačijim pristupima? Pa, mic po mic, ja kažem, korak po korak, i veoma često volim da uzimam naše hajduke u primjer. Dobro. Naši hajduci su bili male grupice, jel tako? Dobro. Ali su smetale. Smetalo je malo 1% ovde, smetalo je 0,5% ovde. I malo po malo, mic po mic, ovi evo kičine. Nas. Da. Isto tako, to je proces. Mene je inspirisalo kad vidim, na primer, podcastere, youtubere, koji pričaju koliko je nešto ružno. I ja sam rekao, znaš kako? Baš ću sad na inadu da napravim igru bez toga. I možda, i kao što su nagradili Witchera, kao što su nagradili Hollow Knighta, možda će jednog dana naš studio biti nagrađen time. I možda, kao što je meni Witcher dokazao da možeš da dobiješ dobru volju gamera, i da oni podržavaju tako nešto, kao što je Hollow Knight dokazao da gameri, kada je studio da dobru volju, oni će ti trostruko uzvratiti. Ja sam tim njihovim primjerima bio inspirisan da napravim ovako nešto. I možda ovo prođe, možda ne prođe, to je najmanje, nama je bitno samo da mi izbacimo više taj proizvod. Ali možda ću ja biti nagrađen time i sljedeći projekat, znači kada neko podrži Olden Card Game, on nije podržao Olden Card Game, on je podržao Dandy Red Studio. Ja sa tim novcem ću da napravim sljedeći projekat, koji će isto tako biti čist i neukaljan tim malverzacijama, koji će biti malo bolji od Oldena. Pa ću od toga da napravim još jedan projekat i jednog dana nadamo se stići do AAA scene. I šta će onda da bude?
onda ćemo mi biti konkurencija ljudima koji imaju malverzacije i onda će to je lepota što firme mnogo vole da podcenjuju svog potrošača, jel? Kupca, svog, svog fana. I, a istina je da oni nisu toliko naivni kao što izgledaju i jednog dana ćemo stati na vagu i moći će da vidi, ok, ja kad uđem u WoW imam Pokemone, imam mobilne igrice, imam šta već, ali jednog dana ako mi napravimo MMORPG, nazovemo ga Olden World, maybe, on će kaže, a ovde u Oldenu nema toga, ovde ako hoću da jašem zmaja, moram da pobedim zmaja. Morao bi zapravo da se potrudim, morao bi da šta već, zato što najbolje, ljudi često pitaju šta je dobar game design. Da li je dobar game design grafika? Šta čini dobru igru? Aha. Šta misliš? Po mom mišljenju, nemam pojma. Zato što igre koje ja igram i zbog njihove žanrovske raznolikosti, zbog mojih preferencija, za svaku bih morao da pinpointujem po jednu stvar. Meni lično nikad nije baš, ne mogu da kažem on general. Šta čini... Ali igru čini igrom možda gameplay, okej. Okay. To je previše opširno. Mm-hmm. Šta čini dobru igru? Da li je čini grafika? Ne znam. Ja mislim da dobru igru čini moje raspoloženje kad je igram, iskreno. Ali da li misliš da je grafika ta koja odlučuje da li igra dobra ili loša? Da li igra može da ima dobru grafiku, ali da bude loša? Da, naravno. Tako je. Da li igru čini priča? Može. Može, ali nije odlučujući faktor. Verovatno. Eto, imaš igre koje imaju dobru priču, ali su bugovite, tako dalje i tako dalje. Dobru igru čini izazov. Izazov je taj koji čini igru dobro. Nije bitno da li je Pac-Man, da li je Pong, da li je Witcher, da li je God of War, da li je WoW, da li je Call of Duty. Ono što dobru igru čini dobro, jeste izazov. Mm-hmm. Ono što današnje igre rade, pokušavaju da ti dozvole da ti kupiš izazov. Mm-hmm. I da ga zaobiđeš. U WoW-u više ne moraš da leveluješ, to je bio izazov. Sada možeš da kupiš levele i da dođeš na level 60. U Fortnite-u ne moraš da zaradiš neki skin, nego možeš da ga kupiš. Ali u Fortnite-u dobro izazov čini zapravo totalno nešto drugo, tako da su skinovi prihvatljivi u tom. Ne remete gameplay, hoću da kažem. Tako da, izazov je taj koji čini igru dobrom. A ono što mikrotransakcije rade je pokušavaju da taj izazov otklone. I kad sam rekao da kompanije vređaju svoje igrače, vređaju ih tako što smatraju da su igrači nesposobni da učine, da završe neki izazov. Mm-hmm. Stoga im nude opciju da oni kupe to. I zato je, na primjer, igra poput Dark Soulsa eksplodirala. Ona ima jako zanimljivu istoriju. Oni su napravili Demon's Souls prvo i Demon's Souls je bio toliko težak da su oni rekli ovo neće niko da igra, ne može ovo u proizvodnju, ali aj kad ste ga napravili, aj prodajte ga u Japanu, može samo. I onda je to iscurelo iz Japana i ljudi se oduševili. Sad imaš Dark Souls, pa onda je izašao Bloodborne, pa Sekiro, pa evo ga Elden Ring. Da. I sad, čim je igra teška, šta kažu, to je Souls-like igra. A dobri moj, da si ti igrao Lion Kinga na Segi, pa da ti vidiš šta je Souls-like igra Ili Toy Story na Segi, pa da ti vidiš šta je teška igra. Tako da, ljudi vole izazov. Izazov je taj koji čini igru teškim. Kada ti pokupiš nešto dovoljno teško, vidiš od čega si napravljen. A velike kompanije šta kažu? Mi bi da udovoljimo pro gamerima, voljeli bi da udovoljimo casual gamerima, voljeli bi da udovoljimo svima. I onda ne udovolji nikome. Tako je. Tako da indie studiji su tvrdoglavi.
oni ne moraju da odgovaraju marketing timu, oni ne moraju da odgovaraju publisheru, oni pravi igre koje je iz strasti, iz čiste strasti, oni nemaju novca, naš život eto izgleda, dođeš sa posla, posle posla sednem i radim na svom projektu i tako do 2 ujutru, ustaješ u 8 opet na posao i onda radiš na svom projektu. I nas samo isključivo strast goni, gura, da. Da mi idemo korak dalje i korak dalje i da napravimo nešto u nadi da će se nekome to svideti. Tako da i počeli su da cvetaju indie studiji zato što je prosječan kupac primetio bezdušnost današnjih igara koji oni tek tako škartaju i onda su primetili koliko zapravo duše jedna indie igra može da ima. Tako da indie studiji cvetaju i kad tad će neko njih da se probije i kad tad će neko njih krenuti da parira ovim gigantima. I nadajmo se u trenutku kad dođu da pariraju tim gigantima da oni neće zaboraviti šta je to što je njih učinilo velikim. In the first place, da. In the first place, da. A da biste vi, taman za kraj možemo da poentiramo ovime, da biste vi postali ti giganti, kakav je tu sad sistem podrške vama potreban? Znači vi kao neki mladi studio koji razvija svoj prvi naslov i koji ima zapravo viši cilj i za samo jednog proizvoda u oblasti video igara, šta je ono što je vama potrebno? A bio bi glup da kažem ništa sad. Dobro, od onoga svega, šta se izdvaja? Mi smo počeli da spremamo taj Kickstarter. Aha. I mi smo toliko bili uplašeni za taj Kickstarter, zato što Kickstarter publika je istraumirana trenutno, zato što su ljudi obećaju jedno, dobiju i izbrišu i onda ljudi su veoma plašljivi da doniraju i to je bila filozofija koja je meni terala da mom timu govorim, ali aj samo još ovo da uradim, aj samo još ovo da uradim, aj oni da vide, da, aj da oni da probaju to, aj da probaju jedan na jedan. I nama je igra već udarila alfu da to može da se proba i naš ceo cilj je bio da dokažemo ljudima da nećemo mi nigde, tu je proizvod. I mi smo sada spremali taj Kickstarter i Kickstarter nas je odobrio, tako da možete da nas potražite. Kickstarter kampanja još nije puštena. E, to sam teo da pitam, dobro. Ali može da se zaprati. A od čega zavisi kad će biti puštena? Od vas ili od njih? Od nas. Od vas, dobro. Nama je cilj da obezbedimo servere da mogu ljudi da igraju i dok traje Kickstarter kampanja da mogu da probaju igru, da vide da je to pipljiv proizvod, da mogu da... Tako da mogu da nas nađu na Kickstarteru, dovoljno je samo da ukucaju Olden i naš projekat će već iskočiti. I dali smo Steamu isto igru na review, zato što imaš određen proces kroz koji igra mora da prođe da bi ona uopšte da bi dobio bila page na Steamu. Da. I Steam nas isto odobrio. Super. Tako da ljudi mogu da nas wishlistuju za žele na Steamu, što nama jako mnogo znači. I tako da cilj posle Kickstartera je naravno da izbacimo proizvod i ko što rekoh, ti imaš jedan dek i cilj je da izbacujemo nove karte, da taj dek raste u nedogled i onda partija nikad neće izgledati isto. I naravno, ne ulaže se, kažem ponovo, samo u tu kartašku igru, to je samo prvi korak, ulaže se u studio koji se, nadam se, jednog dana će praviti iskrene igre po dobrom starom principu, koji će poštovati svog fana i koji će se uvijek truditi da mu da mnogo više nego ono što je on platio. Eto. Ovo je možda najbolji closing remarks koji smo za sada imali na celom Gamesconu, odnosno Playconu, tako da, dame i gospodo, Miloš Dikić, Dandy Red Studio. Hvala, hvala puno. Hvala ti puno, Miloš, hvala je stvarno divan govor. Hvala tebi na gostovanju, bila mi je čast. I nadam se da ćemo imati još... Družit ćemo se koliko vidim još, jer očekujem da vas viđemo po najviše još na narednim eventima. A narode, PlayCon 2022 je sad već završen. Gamescon će trajati još svega sat vremena, čini mi se.
a u momentu kad vi ovo budete gledali, ništa od toga neće biti bitno. Ali u svakom slučaju, hvala što ste bili uz nas, vidimo se naredni put, ispratite PlayCon, očekujemo da će ponovo vjerojatno biti nekog letnjeg izdanja. Do tada čuvajte se i vidimo se uskoro. Ćao!